Ajde,
Rađenu majku. Najbolje klasu ko Milošević po u glavu. Hajde, Panja, hajde, mali. Hajde, reši to. Pače, pregazi ga, pače, pregazi ga. Hajde, hajde, pače. Hajde, bre. Pregazi ga. Hajde, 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 hajde. Hajde, pravi. Da si svirao ovaj učinu, ali nije sve loka, jebo. Thank you.
Dobra, bravo. Na 3 metra od njega da ne vidi, pa nemoj me zajebao. Ako nasedneš. Evo kreni, ajde! Ajde, pa momčino, jesi ti normalan? Alo, Linijski? Oh.
Faul je to, sude, bravo!
Probi! Diži bre! Kako je Lazo? To pičke gre. Zamoli se, vaj, možda će da se svoje mjesto. Ajde, stijte, svima još pola sata, ajde, braću, dva god, eh! Ajde, bre! Mas, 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 testo, testo, testo! Liske! Teća, Liske! Ajoj! Čas.
hibi, znači da ste statusna kategorija dolazništa. Ova liga nikad nije bila zvijezda. Svaka se može dobro. Čuva, aj tišina, teče. Ajde. Jako, bre! Da. Nešto više, ti je povrat. Nije sam metru, to je učinio. Ovo skor! Da igra, brate, bilo ne tako da igra! Da igra, bre! Sad žuti. Lijepa sudijska gorna, oni za svoje gluposti ovdje pitali šta se svirao. Jebo se najbolji! Pravo je Draja, šta je pitao sam igrao radi svoj gaj posta, jebo sudijski. Šutri loptu, sin! Kardinalna greška.
čemu, sad da me vratiš da on ispucaj strke. Jao majo. Jao šupe, pikaj! Pa izvadi ga s ove strane, idiote! Ajde,
Sine, sam sebe zakopaš. Javi sudi da možeš, ovo lagano opušten. Dobro je, pogledaj, odlično, ništa. Šut nije venio je mamu, pički, opušten. On može, naravno. Ne može, ne može. On je ovamo na tri. Sad ćeš da platiš cenu foliranju. Evo se povrezem. Idi na drugu stranu. Čekaj, čekaj da pređe liniju pa ćete pustiti. Ne bodi se, ako pitan šaf odbrani, vidi se to. Stamen jak. A povređen si, ne možeš. Evo ga! Bio si u knockdownu ili danfa. Sad bi bilo najčešće.
Daj, brate, opet nisi, majke, gdje si ručo? Evo i on povređen. Ajde, sudija, valjaju se po terenu svi bogovi. Daj mu žuti. Jel vidiš govno u žutom šta si napravio od utakmice, pička li ti materina smrdljiva? Zakuvao je mi ga. Ujte da tu poroga na pišta. Ne moraš natrati. Dobro, kume, ajde. Ljudi se lete, sunce, jebem. Ovo je kontra. Jel, koliko su zar para, majmune? Ja sam očekivao da će ovo biti lepo prvenstveno utakmica, da će biti šta se ima. Međutim, ovo je otišlo u takvu krajnost. Ajde! Ne prijema se. Ako je to 9. Ajde, samo je pogodi ta dobra. Dobri gol. Ajde, išla.
išla bar dobro samo. Da si rukuješ, jebem ga, ustra ga, jebem. Ti zemlji. Ti zemlji.